ti ja reći zašto? Jer ljudi ne idu. Evo, kaži, evo zašto. Aj. Prvo evo za bebicu. Zašto je bebici dao 4000? Pa zbog mene ja mu pretila, šta? Zato što je bebica u zadnje vrijeme mnogo bliži sa Krčavedom. Naravno. Od kad se vratila u svoje odaje. Pa nisam ja ovdje budala, zato je, nego zato je on, on dobio, on je dobio zato što je imao mali sukob. Ja sam nekada, hoćete polako ovdje da on se je to... On je dobio, svi smo da dobili, se ali ti volala da dobiješ. Dobio je zbog toga 3000. Također i Luka za koga je ovdje iznela neke stvari, pokušala tu nešto da ovaj, napravi neke probleme. Tako da sve napravi se polako... Napravi probleme ja, ali to meni pričaš o Frankensteinu? Pa ne, nego o kome pričam. Pa zavolim što pa samo ti si jedina meni pričaš Frankensta, srce ja vidim moje. Tako da, sve je jasno što se tiče mene, ja nisam učkrivala iskreno ni srednji ni veliki. Masirala miks i uče si zaradila limunadu i to. Tako je. Ni srednji ni veliki nisam iskreno očekivala, jer stvarno kako je rekao, po meni mišljenje jeste tako. Ne družimo se tu, sretnemo se sve. Ili u mene, okay. Bro, samo što se tiče, čekajte! Što se tiče malih budžeta, mislim da iskreno ni nema neke argumente ljudima da, zato što Lekiću, je kao da nisi ti ovaj Frankenstein nije tu sa znači, ljudima, tamo je negdje izdvojen i izolovan, tako da ja čekaj, ne mogu da mu zamerim. Ja stvarno misliš da je sve Krčavendina opet? Naravno, naravno, kako je moguće? Da on dobije tri u konfliktu je sa ovom polunakazom. Kako je moguće da dobije Luka 3? Isto je ovdje imao konflikt s njom koji je ona napravila. Ona ih je digla ovdje i napravila konflikte. I kako je moguće 4000 dobije bebica, niđe veze sa životom. Vidi, ženo, ja vedrim i oblačim i kad Miljan nisam vođa, to je jasno. Dao, ne hvala zato što je zakončao. Nego zašto? Nego zato što s njom ipak ljudi ovdje žele da ovaj, napere neku minu Luku, naravno. Brala, tako da... Ti bi dobila 4000 preko Samira. Mnogo, mnogo je moćna kuma ukoliko je sve igru po njem. Počinjem da se... Moje 4000. Eto, mesto rijeste, sugeri su u pozitivnom smislu, to sam čula, Bože moj slučaj, naravno, krećem se, a ona je prva dama. Utice na njega. A prva dama? Samo ti osluškuj i slušaj i izveštaj. Što se tiče ovo para. Mil. Svaki put upali kad sam ja u pitanju, to je neverovatna stvar. Kao i ti kad sam ja u pitanju. A doćemo i do tebe parati. Ivana, što se tiče ovo para, iskreno meni jesu na izgled lepi. E da, reci mi nešto više, jel su ti par ovako kad ih pogledaš? Jesu, ja sam negdje komentarisala njih kad sam ih prvi put videla da sede. Ali nema od toga ništa. Kako ja? Hvala lepo. Što nema? Hvala lepo. Jer i to kumino maslo. Ne, ne, ne. Ovo je moje mišljenje. Dobro. Hvala. Hvala Bojana. Janjuše, kako ćeš... Da. Ta, kako ćeš podneti? Ili da li si jedva dočekao možda ili će ti teško pasti što pa idu Nemanja biću, i Jovana biću ovaj, u izolaciju? Naravno da ću biti iskren. Viš kako Jovana zna, ja ću biti, pričat ću onako kako mislim zaista. Da ne bude da se nešto sad ljubomora na Jovanu, ne daj Bože. Ovaj, reći ću samo da je Nemanja, on je jedan od boljih prijatelja moje žene. On je jedan od boljih, moja tašta ga gotivi stvarno, ono, on je, na primjer, od moje žene s bratom jako dobar. Oni su ono ljudi koji su odrasli zajedno. Stvarno, Janjuše? Da. I sad mislim ja da ispadnem loši, opet su mi rekli oni svi daj, budi sa njim okej, okay, ja ću uvijek biti sa njim okej, okay, ko da je ono, stvarno mi je žena to, bivša naravno žena, rekla kako se zove, budi sa njim okej, okay, nemoj da podrži ga tamo, sve ovo. Ali ja zaista ne mogu da ga podržim. Zato što mu stvarno mislim dobro. Ne razumem. Objasni pa, mislim, generalno sad da ga podržim u jednoj fesi. Neka nam objasni. Što? Ljudi, pa čovjek kaže najbolje zna. On je najbolje zna. Ali vi sada pita ovaj Jovanu kako ima ruke Nemanja. Može da imam neke ruke. Mogu li da završim ona na ovo? Naravno, ja još jer stvarno mislim tako da ovaj, ne daj Bože da čovjek pomisli da sam nešto ljubomoran. Ja, na primjer, bih volio da vi budete zajedno. Ali po tebe mislim da je djevojka, vi čuo si u vezi kakva je i to si mogao da primeti. Što mene brine? Mene ne brine ništa sad. I reće si jutra, jesmo ti rekli da ga čuvate? Desilo mu se da ti mu se desi ko što se meni dešavalo ovdje. A šta se tebi to dešavalo? Ništa, Ivane, ništa sad nešto spec. Ništa spec. Tako da ovaj, generalno, Ivana, bit ću iskren. Lijep i on i ona.
lijepi ljudi, mladi. Dobro, Mićo, šta ti je? A, Mićo, čovjek, njemu ovaj hlor uništi mozak. Mićo, čekaj malo, molim te da završi. Da, da, iskreno mislim da bi njih dvoje bili kao jedan lijep par kad bi se stvorile emocije. Ne mogu sad... Pa kako ti znaš da sve što je stvorilo? Da se stvore prave emocije, pa nisu se stvorile sigurno sad neke, ne znam nija kakve emocije. Tako da, i zamisli sad ovu situaciju. Možete zamisliti ovo sad? Oni se zaljube, sve bude top, daj, mislim da, i sad mi treba da dođem, naravno da bi on zvao sutra na, da se nešto desi između njih, ono nešto sad zva, on bi zvao, naravno, me, ženu bi zvao moju i onda bi, ja bi išao kao reality učesnik i idemo kod njih na svadbu. A ti se plašiš? Ako oni ne završe u ozbiljnoj nekoj priči i vezi. On je već prešao na svadbu. Ne, pa, a ja mislim da ne bi imala Jovana ništa protiv. Šalu. A ti dođeš sa Aneli? Da, da. Da, da, da. Šta je? Zavisi ja sa Aneli doći. A kuma, kuma vas razvodi sve. Da. Ona je kriva za tako sve ovo vaše. Tako da šalu na stranu, ne, ne. Ja Ivana. Nemanju gotivim iskreno. I treba da se druže. Ja, e, ja nismo te tu šali, jel tako? To je bila šala, sve nikakve... Da, da, da. Eto na sad dana. Šta je bila šala? Mi nismo bili niti zajedno, niti mi smo... Pa niste bili zajedno. Naravno, tako da Nemanja je neko ko je ovdje i aktivan u realitiju i sve. I treba da, da budu u nekom odnosu. Pa šta bude, Ivana? Znači ti pozdravljaš to? Pa u jednu stranu da, u jednu da mi ne zamjeri nešto. U jednu stranu da, u jednu ne. A tu ne, što sam rekao, objasnio sam otprilike neke stvari što, do čega može doći. Do kataklizme. Sad će mnogi da kažu da si ljubomoran. To jasno. Očekujem da će gledalac sigurno postaviti neko pitanje, ali ja mislim da me, razumije. Apsolutno. Ja Nemanju znam 20 kusur godina. Da. Vi ga bre znate bre nešto. Još iz osnovne škole, iz istog smo kraja iz tu školu išli. Nemanja ceo život vozi rolere. Šta vozi rolere? Da. I kroz kotež ide Nemanja na rolerima, a 3-4 kokoške trče za njim u razdjelu, nemaju rolere. Ne, ne, idu. Tako da, izlazio je na kraj sa većim bolesnicima, ovo je ništa, ovo je mlaka voda, tako da biće idealan par. Idealan. Jeste, jeste, nego šta je? Povredila, evo, tresem se sav, znaš, Aneli, vjeruješ i da ne mogu da ti objasni koliko mi je teško. Ne, ne, ne. Aneli, što se svađaš sa Lakićem sve vreme? Pa, ne, sad je dobro sajde. Mi imamo neke tu svoje... Ivana, molim te da šalim se. Lakić mene ima na piko tog dana. Lep, odabri potrčka i treba da odu u izolaciju, to je reality. Sreća pa si u odabranima. Nisi mi blizan. Hvala Bogu, gospodu dragom, danas me Bog pogledao. Sreća. Tako da, Ivana, to je to. Evo, potresao sam sa Aneli, baš se tresem. Znaš to što si mi rekla sad, evo, baš ne mogu da... Odmah se iznerviraš, čim ti ja ne... Znaš i koliko sam se iznervirao odmah da šednem sad vam. Baš lepo što ne ponižavaš tu pred svima. Milica, ajde ti da mi prokomentarišeš malo izbor potrčaka. Izbor potrčaka? Da. Pa ne znam, navijam ja za njih i to, ali ne dopada mi se baš. Mislim da od toga neće biti ništa, iskreno. Mislim da se ona Nemanji ne dopada, možda samo fizički. To jest, ne mislim ono, tako smo nešto i pričali. Ova Jovan isto mislim da tu samo zbog reality, ono njeno standardno, tako da ne vjerujem da će nešto biti, ali naravno ja ću ih podržati, ovako su fizički lepo mi idu i to je to, nemam pojma. Pa ne, mislim, idu mi jedno uz drugo, ali kažem iz priča koje sam čula da mislim da nema ništa od toga i to je to. Dobro. Znam. Mićo, malo li si rekao? Kaže, Mićo. Samo kratko, molim ti, idemo dalje. Samo da kažem da stigli suplementi za ove odabrane. Šta? Stigli su suplementi za odabrane. Pardon, molim. I proteini tamo. Dobro. Pa ne, zaista ja podržavam svaku emociju ljubav, ništa nije sporno. Ali Jovana mora da nas ubije, da nas uvjeri. Evo, Nemanja čuti mudro i dao nam je znak u oba smjera da može biti ovo i ono. Znači, on jednostavno tako odaje, tako ga odaje od njegovo stanje šta priča. Ona je čudna. Ona prije dva dana priča jednu priču, jučer drugi dan treću. Evo, ja te sada pitam, da se tebi dopada i sviđa Nemanja? Mićo, evo, mi idemo u izolaciju pa ćemo da otkrijemo ko mi se dopada, u koga sam zaljubljena, da li igram reality, da li ne igram reality. Sve će se otkriti polako i to je to. Jovana, ne moraš ništa da odgovoriš. Evo, gospođa Jambolija sve rekla sada sjedmično.
Dobro. Hvala, ljudi. Ja sam izvukao pitanje. E, sada će Samir da odabere omiljenu osobu koja će sa njim da uživa u čarima hotela i u svim...